sigurno utakmica koja nosi svoju težinu, samim tim što smo mi ovako nezavidnom položaju na tabeli, a igramo protiv tima koji reflektuje da sledeći on igra u Superligi. Međutim, ono što sam i ranije govorio, kod nas ne možemo da biramo, mi mora da uzimamo bodove i od prvog i od poslednjeg ako mislimo da ostanemo u ovom ragu takmičenja. Znači idemo tamo da učinimo najviše što možemo. Koliko će to biti, ja bih lično bio zavljen da ne izgubimo, ali nadam se uvek da možemo i da pobedimo. Ni na jednoj utakmici se sad nismo branili, pa nećemo ni na ovoj. Promašili smo more šansi na ove 3 utakmice, nastavit ćemo da igramo napadačke, da li će nam to doneti željen rezultat, vidjet ćemo posle 90 minuta u Kragujevcu. Kako je samopouzdanje kod igrača s obzirom da su odigrali utakmicu nerešćeno, a da je ekipa Pa malo se podiglo to sve i momci malo bolje izgledaju, jer stvarno su posle one prve 2 utakmice gde su se ispromašivali i gde su praktično imali završen posao, a ostali bez bodova. Ja mislim da se malo podigli posle ove utakmice i da će to ići bolje. Doduše imamo malo problema sa koronom, imamo 2 igrača bolesna, Petrovića i ovog Ibrahima, ali to je svim klubovima tako, pa tako i nama. Ovo je vreme korone i moramo se borimo sa tim. Imamo ostali igrači koji treniraju i oni će konkurisati za ovih prvih 11. S obzirom da su od njihove protekle 2 utakmice odigrali nerešeno, smatrate da u ovu utakmicu ulaze, ajde da kažem, kao malo oslabljeni ili mislite da će ući u nekom način sastav? Pa dobro, oni su favoriti, oni se tako ponašaju, oni tako igraju. Mislim da oni neće videti u nama neku veliku opasnost, da ćemo i mi pokazati suprotno. Ja mislim da ćemo im pokazati da možemo i tekako da im zadamo probleme. A koliko je bilo teško ovu sezonu odigrati bez gledalaca? Pa, ja sam iznenađen, ja se nisam nadao uopšte da je u Mitrovici toliko interesovanje za fudbal. Jer gledajući ove snimke naših utakmica, vi možete da vidite tamo iza terena, iza ograde, stvarno more ljudi. Ja mislim da smo mi u doba korone najposećeniji tim u ovoj ligi. Mogu da zamislim, sigurno mi je bilo tu par hiljada ljudi da može da se... Pa bilo bi nama lakše, bilo bi ovim momcima lakše, ipak su oni tu gradski klub i mislim da bi im to značilo da dolaze ljudi, ali kako je, tako je, moramo da se saživimo sa time i da izguramo ovo do kraja. Očekuje nas još jedna teška utakmica protiv jedne dobre, iskusne ekipe koja ima odlične igrače, koja se bori za ulazak u viši rang. Nama je svaki bod bitan i sigurno se nećemo predati i da ćemo izaći na teren i dati svoj maksimum od prvog do poslednjeg minuta je da ostvarimo pozitivan rezultat i da se vratimo sa bodovima u Mitrovicu. Na kojoj poziciji? Igram na poziciji desnog krila. Da kažem, da li misliš da će tvojim saigračima u defanzivi biti teže s obzirom da igrate protiv ekipe koja je prva na tabeli? Pretpostavljamo da imaju jedan od najboljih napada. Pa mi generalno igramo defanzivno, tako da navikli smo na to i mislim da ćemo se izboriti.